Poštovani gledalci, dobar dan i dobrodošli u još jedno izdanje emisije u Centru pažnje. A današnja centralna tema je gradska tema, tiče se javno-komunalnog preduzeća Bioktoš. Moja i vaša večerašnja gošća je VD direktorka Nataša Milović-Stefanović. Dobroveče i dobrodošli u emisiju. Dobroveče, najpre da pozdravim vas i sve gledalce. Ja vam čestitam, evo, prvi put ste u emisiji, s obzirom da ste od 1. maja na prvi čovek, prva žena zapravo javno-komunalnog preduzeća Bioktoš, koji nam puno znači, a svakako da svi mi građani treba da se prilagodimo vama koliko i vi nama, je li tako? Pričat ćemo o toj visokoj svesti kako da održavamo zdravu sredinu, zdravo okruženje, ali negdje da krenemo od tog uvek gorućeg problema, to je taj otpad zapravo. Kod vas ljudi se manje, obaveza se više i kako rešavate vi probleme? Prosto evo imali ste meseci, nešto dana da se upustite u život javnog komunalnog preduzeća Bioktoš. Prosto jeste negde onako obradili sve žargonske podatke što se tiče Bioktoša. Pa evo, ja bih najpre da kažem da javno komunalno preduzeće Bioktoš postoji već 72 godine, da sam ja jedan od većeg broja direktora koja je stupila na snagu 1. maja ove godine. Pokušavam da uđem još uvek u problematiku celog preduzeća, ali moram da kažem da preduzeće ima tehnički sektor koji se sastoji iz 6 radnih jedinica i sektor za zajedničke poslove koji se sastoji iz 4 radne jedinice. Znači, ovaj tehnički sektor uglavnom ima radnu jedinicu čistoća, radnu jedinicu higijena, zelenilo, gradska groblja, pauk i parking servis. Puno je to obaveza, puno radnih jedinica. Onda prosto morate da imate svakodnevnu komunikaciju recimo sa rukovodiocima tih radnih jedinica i da to onako funkcioniše kako ceo grad zaslužuje, a i kako su zapravo potrebe. E sad, ja moram negdje na početku odmah da kažem. Uvek problemi su tu da se rešavaju. Problema uvek ima, je li tako? Jedan od gorućih nedostatak kadra i to je vaš problem i nadam se da ćete to nekako rešiti sa ministarstvom ili sa gradom i tako dalje. Znači, možda bi se, ne kažem da bi sigurno bilo, možda bi se nešto popravilo da vi možete primiti ljude koji bi tu radili. To je gorući problem jer mi znamo da nam je blizu. To nije problem samo Bioktoša, recimo javnog preduzeća Vodovod i Stana. Da, ljudi odlaze u obližnji nam Zlatibor, svako večer ih čeka keš novac i tako dalje. Znači, nekada je javno preduzeće bila jako dobra baza da neko radi tu, dočeka penziju, ali nešto se promenilo. Pre 10 godina ste imali mnogo više zaposlenih nego sada, a sada je već vaš obim posla mnogo veći nego što je nekada. Ima li izgleda da se taj problem reši u neko dogledno vreme, recimo? Pa evo kako, kada ste već pomenuli, pre 10 godina imala je u Bioktošu 250 stalno zaposlenih. Da. Ovog trenutka imamo 190 jednog čoveka zaposlenog u stalni radni odnosi, 22 čoveka koji su preko agencija ili su na PP poslovima. Gorući problem je taj što mi ljude koje imamo na određeno vreme, na 2 godine, nemamo mogućnosti da ih zadržimo bez obzira što su dobri radnici i što imamo u svoje naše želje da ih zadržimo. Mi nemamo mogućnosti jer nas zakon obavezuje da mi te ljude možemo primiti samo preko agencije ili na PP poslove. A vi znate da su to, da nisu baš zahvalni ti poslovi, jer u tim poslovima nema ni godišnjih odmora, nema bolovanja i mnogo su manja primanja nego što su kada su zaposleni. Drastično. Da, drastično. Da. Evo, prosto kako to sve funkcioniše, s obzirom da kažemo da je manjak radnika, morate da budete u jednom momentu negde, da se odvozi smeće, morate da koordinirate da groblja budu jako uredna, da parking bude uredan, da bude sve kako treba, da u gradu nema problema. Kako funkcioniše vaš tim jedan? Kako počinje taj radni dan? To je ona komunikacija šestosmerna, je li tako? Da, pa evo kako. Funkcioniše tako što svaki dan ne znamo koliko će nas ljudi na terenu sačekati. Jedni su na bolovanju, jedni se javljaju iz drugih razloga da nisu došli na posao, a onda pokušavamo da ih prepakujemo iz jedne radne jedinice u drugu kako posao ne bi trpeo.
To je previše posla za jedno javno preduzeće, recimo. Da. Ja ne znam kako je situacija u drugim gradovima, to sada više nije ni bitno, ali evo, bitno je da mi moramo negdje, rekla sam na početku, da bude razvijena visoka svest. Ne tiče se samo čistoće, jel tako, i urednosti grada, tiče se zdravlja. Ajmo da vidimo ta komunikacija, pošto ljudi uvek vole, mislim, da se žale stalno. Imamo te neke primedbe kada ljudi zovu i kažu groblje je, recimo, nepokošeno, a groblje se, evo, vi ste jutro spili na groblju, vidjeli kako to izgleda. To nije tako neuredno, ali dobro, uvijek se nađe razlog da se nešto oplete, jel tako, da se nešto kritikuje, a pritom ne pokušamo same od sebe da pomognemo bilo šta. Onda su nam postavljali pitanje, moram da vam kažem sada javnoj emisiji za drugu česmu na groblju, na Dovaru, vi ste rekli da ta druga česma postoji, jel tako, i to više nije problem. Druga česma postoji preko puta nekadašnje gradine. Da. Znači, ulazi se iz Banjačke ulice i druga česma postoji. Što se tiče samog održavanja grobalja, ja moram da upoznam građane da mi raspolažemo sa tri groblja. Ta groblja su groblje Dovarije, groblje Sarića Osoje i groblje Vlaovac u Sevojnu. Površina sva ta tri groblja je 33 hektara i ta groblja održava samo tri, eventualno četiri čoveka. Da. Pri tom, ti ljudi ne održavaju sam, ne rade samo košanje tog groblja, oni kopaju rake za grobnice, znači za sahranjivanje. Oni kupe to pokošenu travu, oni utovaraju traktore, znači oni su bukvalno na groblju sve što treba i zaista su preopterećeni. Da. I sada smo upravo završili prvi krug košenja po svim grobljima. Vremenske prilike takve su kakve su, kiša je učestalo pada i zbog velike količine padavina trava raste ubrzano, tako da mi počinjemo, danas smo već počeli drugi krug košenja od Sarića Osoja, nadam se da ćemo u što kraćem roku završiti košenje sva tri groblje. Samo malo više strpljenja, je li tako? Pa ja moram da se izvinim građanima da stvarno imaju malo više strpljenja, nije u pitanju da mi ne radimo. Ne izvodimo te radove po grobljima, mi to kosimo uredno, ali koliko nam vreme dozvoljava. Pomenula sam i to koliko je bitno negde visoko razvijena svest o zaštiti životne sredine. Svakako tu je negde do nas. Čini mi se koliko je bila edukacija, da nije dovoljno. Meni je žao što je tako, nije dovoljno, recimo, kada vidite, ja sam negdje na Megdanu i kada vidite kontejnjere da odvojite, ljudi onako nehotice bacaju kese, pa sve i jedno u koji kontejnjer, je li tako? Tu negdje moramo da razvijamo tu neku kulturu života, kulturu stanovanja, kulturu bilo kako, u tom slučaju ekološku i zdravstvenu. Šta prosto vaš neki savjet? Pričali smo toliko o tome i nikada izgleda dosta priče. Pa priče nikada dosta o odlaganju tog komunalnog otpada. Ja ipak mislim da ljudi nisu dovoljno edukovani ili da nisu dovoljno savjesni da razdvajaju, da rade tu primarnu selekciju koja je od pre nekoliko godina počela u našim i u mnogim gradovima. Tim pre što smo mi omogućili građanima da imaju i kante i kontejnere za primarnu selekciju. Znači, ja moram da kažem da vrlo mali broj ljudi radi u čistoći. Da 33 čoveka radi na komplet održavanju svih kontejnera, da se tu radi u 15 grupa, da rade u 3 smene, da imamo 19.400 domaćinstava koja su pokriveni sa iznošenjem smeća, kao i 1910 pravnih subjekata gde također odnosimo kontejnere iz njihovih preduzeća. Da, to je prosto 22.000 nekih jedinica, da kažemo tako, sa 33 čoveka, to je zaista malo. Da, kada kažemo suvi otpad, vlažni otpad, koliko tu, eto, koliko počnemo negdje iz osnovne škole, iz vrtića da se edukujemo i stignemo neke zrele godine i opet bacamo smeće. Ja uvijek volim tako da negdje pomenem da je zaista, ja ne kažem da nema anomalija kod vas, ali što se tiče građanstva, treba visok nivo. Treba visok nivo svesti i ja moram da pomenem i da apelujem na sve građane da zaista, da pokušaju da se nauče, da se naviknu, da razdvajaju taj kućni otpad na suvi i mokri otpad, što će mnogo doprineti iznošenju smeća, jer mi imamo posebno kontejnere za suvi otpad i kontejnere za mešani otpad. Tako također odnosimo, kamionima odvozimo suvi otpad i mokri otpad.
Još ću da napomenem da smo mi preko granične saradnje, preko projekta koji je radio RRA zajedno sa Dubokim i sa Tuzlom, uspeli da dobijemo 5000 kanti koje su podeljene po domaćinstvima, gde slabo pristupačni su kamioni za iznošenje smeća po strmim terenima, da smo dobili 560 kontejnera takođe za suvi otpad, koje sve iznosi javno komunalno preduzeće Bioktošem sa istim ljudim, znači bez povećanja broja radnika za taj projekat, i da smo takođe preko projekta Subrek dobili 20 narandžastih kontejnera koje su kubikaže od 3, 5 i 7 kubika, gde se odlaže isključivo kabasti otpad. Vrlo često se događa, da, taj kabasti otpad, u stvari, lokacije su planirane su lokacije gde se postavljaju ti kontejneri na nivou grada i Sevojna. Oni se postavljaju zadnjeg dana u mesecu i traju ceo vikend do ponedeljka. Onda naši ljudi iz Bioktoša kupe te kontejnere i razvoze po mesnim zajednicama. Po mesnim zajednicama i po selima se ti kontejneri odvoze uglavnom prvog vikenda u mesecu i tu stoje 7 dana. Često se događa da tu kontejneri budu postavljeni za kabasti otpad, a da naiđemo na gomilu kabastog otpada oko kontejnera, onih manjih kontejnera koji su od 1,1 kubik ili onih koji nisu predviđeni za kabasti otpad. Da, na svakakve slike naiđete, jel tako, u praksi. Na svakakve slike naiđemo i šalju nam preko društvenih mreža. Znači, ja bih molila sve građane da pokušaju koliko toliko da selektuju taj otpad i da vode računa o deponovanju tog otpada. Da, da, to je dobro. Klasičan primjer je taj kabasti otpad zaista. Kada prođe taj vikend i onda posle par dana pojavi se tako neki kabasti otpad tu negde u okruženju našem i to je to. Evo, podjednako je važno, kada smo počeli pričamo o 6 jedinica, podjednako je važno da sve u istom momentu rade jako dobro. Da ne se favorizuje jedna i druga, prosto nema ni prostora ni vremena. Kada u jednom trenutku čistite recimo Koštički potok, kosite na groblju, uređujete zelenilo i tako javne površine, koliko to sve može dobro da funkcioniše? Pa znate šta, za groblje imamo posebno 3 do 4 čoveka koji se bave isključivo košenjem na groblju. U radnoj jedinici zelenilo imamo oko 20 zaposlenih, ali oni ne rade samo na košenju. Ti 20 zaposlenih u stvari rade na održavanju zelenih površina komplet na sadnji cveće, na trgu Partizana, ispred gradske kuće, mali park, skverovi, trgovi, drvored i orezivanje drvoreda, sečenje drveća po nalogu komunalne inspekcije. Znači, njihov je posao baš onako, imaju širok asortiman. Moram da kažem da postoji prolećna i jesenja sadnja cveća i da to cveće uglavnom koristimo iz našeg rasadnika gde radi 6 ljudi na negovanju i to je u Sevojnu, je li tako? Taj rasadnik koji je na površini od oko prilike 1 hektar. Znači, tu su nam cvetnice koje mi isključivo proizvodimo i imamo neku manju količinu zelenog šiblja i rastinja. Da, to je otvoreno tako da fizička lica mogu doći kod vas i... Da, fizička lica mogu svakako doći kod nas i nabaviti potrebnu količinu. Da, ono sve što je potrebno za proleće, odnako za ulepšavanje dvorišta, tako da i druge službe, čišćenja, pranje ulica svakodnevno, u 3 smene, je li tako? Tu nekako u Bioktošu nema... Da, čišćenja i pranje ulica, u stvari ta higijena grada, se radi ručno i mašinski. Ručno, ja moram da napomenem cifre, jer mnogi ne znaju kolike su to cifre u pitanju. Znači, ručno čišćenje ulica, imamo 62 ulice koje se ručno čiste. Na godišnjem nivou to je oko 50 miliona kvadrata koje se ručno očiste. Mašinski se čiste oko 35 ulica, odnosno 10 miliona kvadrata što se tiče pranja ulica, uključujući znači grad i Sevojno, što se tiče pranja ulica, takođe imamo 140 ulica koje se čiste u noćnoj i dnevnoj smeni
imaju 4 ekipe koje održavaju pranje ulica i tu se 18 miliona kvadrata očisti na nivou godine. Što se tiče dnevnog i noćnog pranja, tu imamo neki prosek da je dnevno pranje ulica oko 20.000 kvadrata, a da je noću čak do 45.000 kvadrata uspe da se opere. Da, kada to pretvori neko u kilometre, to su zaista puno kilometara i puno ulica. Znači, morala sam da pomenem te metre kvadratne, jer mnogi nisu svesni da je to stvarno velika količina za održavanje higijene grada. Kako je prosto vaša komunikacija? On se često jave sugrađani ili čujete nešto na društvenim mrežama, tako da nešto mimo vas bude informisano? Koliko se ljudi, eto, kada imaju problem, obrate vama? Postoji li mogućnost da se svima izađe u susret? Malo je nemoguće, ali... Pa pazite, mi izlazimo u susret svakako svugde gde možemo to da izađemo u susret. Nekome pre, nekome kasnije, ali slušamo sve sugestije građana. Da, i to je ta komunikacija. Grad i vi, ispitivanje javnog mnjenja. Upravo tako. Da, ono što je veoma bitno, neke raduje, većinu raduje, neke plaši, to je zelena pijaca, jer to je nekako uvek onako jedan deo kada dođete, idete u neki drugi grad, vi obično shvatite o pijace i onda prepoznate kakav je ta grad, kakva je kultura i tako dalje. Ono što će biti jako lepo i što je najveći negde projekat jeste pokrivanje i sređivanje zelene pijace i to je jedan od većih projekata u gradu, ne samo javno-komunalnog preduzeća Bioktoš. Evo ti podaci, do kada to može, do kada je moguće završiti zelenu pijacu, recimo, ne znam koliko je teški trenutno, gde će svi oni moći da se smeste na sam taj period dok onako ne osvane ta nova pijaca sjajna? Pa evo, ja bih najpre da počnem od samog premeštanja zelene pijace kada je stara lokacija, ja se sećam, bila sam srednjoškolka, kada je stara lokacija zelene pijace bila na mestu hotel Zlatibora. Tada je dobila svoju novu lokaciju, 80. godina prošlog veka, današnju lokaciju, znači tada dobila. I od tada je urađeno nekoliko izmena na toj pijaci. Najpre je napravljena mlečna hala koja raspolaže sa svim tehničkom... Prvatno su svi uslovi. Sa svim uslovima, da. Ispunjava sve higijensko-tehničke uslove. Da, to ste htjela da kažem. Ta mlečna hala je spratnost i prizemlje i sprat. U prizemlju se nalazi 31 rasladna vitrina, gde je 10 opredeljeno za prodaju suhomesnatih proizvoda, a 21 je rezervisana za prodaju mlečnih proizvoda. Na spratu se nalazi 3 kancelarije za naše ljude koji rade u toj radnoj jedinici pijace. Pijaca će ostati tu definitivno. Evo, rekli ste negdje u neformalnom razgovoru da se ljudi izmeštaju, tačnije te tezge, kod stadiona, je li tako? Da. To je neko dobro rješenje, prelazno rješenje, naravno. Ja bih pre svega toga da pomenem još da je to treća rekonstrukcija, ali najpre da kažem da je prva rekonstrukcija bila 2018. godine kada je napravljena upravna zgrada javno-komunalnog preduzeća Bioktoš, koja je spratnosti takođe prizemlje i sprat sa 600 kvadrata korisne površine, gde imamo 20 lokala u prizemlju i kancelarije javno-komunalnog preduzeća na spratu. Nažalost, prilikom izgradnje te poslovne zgrade uklonjeno je 22 kioska u kojima se nekada obavljala prodaja, ta pijačna, da kažem, i uslužna prodaja na pijaci. Od svih tih 22 lokala, samo je 5 zakupljeno lokala u prizemlju. Mi, znači, u tom prizemlju imamo još uvek dosta slobodnih lokala. Druga rekonstrukcija je izvršena kada je gradskom odlukom 21. godine kada je rešeno da se buvlja pijaca Međaj prebaci u novu zgradu koja je takođe spratnosti prizemlje i sprat koja ima 600 kvadrata korisne površine. U prizemlju imamo 20 lokala, na spratu imamo 19. Nažalost, samo je prizemlje popunjeno. Sprat je prazan. Da, to je sindrom grada Užica, znate. Da. Sve što je na spratu nije dobro, ni sve što je 2 stepenika dole i gore, to je negde problematika godinama, je li tako? Da. Zato ne opstaju nešto tržni centri u gradu. Da. To je ono na ulici što se ulazi. Ono je samo na ulici, baš tako. Da. E sad, ono što ste postavili pitanje, to je upravo sada
Tekuće, treća rekonstrukcija gradske pijace. Najpre da kažem da mi raspolažemo sa 4 pijace. Prva je gradska pijaca Lipa, koja je na površini od oko 3000 kvadrata. Mi raspolažemo sa gradskom pijacom, sa manjim mini pijacama na Terazijama, u Krčagovu i u Sevojnu. Gradska pijaca je svakako najveća. Ona sada trenutno ima 210 tezgi. Ovom rekonstrukcijom obuhvaćeno je oko 1276 kvadrata, gde će biti pokrivena. Konstrukcija je od čeličnih rešetkastih profila u dva nivoa, gde će se smestiti, gde je planirano da se smesti oko 165 tezgi. Znači manje nego sada, je li tako? Manje nego sada. I ta pijaca će svakako imati i dalje pristup, pešački pristup iz ulice Dimitrija Tucovića. Ispred pijace je planirana fontana sa 4 mlaznice i imaće 2 kolsko-pešačka prilaza iz Nikole Pašića i ulica Lipa. Biće prosto dostojno čoveka, tako, ono kada se zaštićeni od sunca, leti od kiše i hladnoće u jesen i zimu, tako da će to biti zaista jedna savremena i lepa. Da, predviđeno je pokrivanje limom i jednim delom u slemenu leksanom, tako da će imati i svetlosti i predviđena je led rasveta unutar pijaca. Ne sumnjam da će biti loše zaista. Da, u centralnom delu pijace također je predviđena jedna česma sa par klupa. Također oko fontane predviđeno je odmorište sa 21 klupom. Tako da mislim da će Užice, da ne kažem grad na Đetinji, napokon posle toliko godina dobiti jednu kulturnu i lepu pijacu. Što se tiče izmeštanja postojećih tezgi, to je negde oko 210 komada. Mi smo planirali od ponedeljka da počnemo sa izmeštanjem na lokaciju koja nam je grad odredio, i to je lokacija preko puta stadiona na prostoru parkinga u površini od 850 kvadrata. Nažalost, neće moći sve tezge da se presele, tu će biti odloženo oko 100 tezgi. Ostatak tezgi će biti odbačeno na staru deponiju Sarića Osoje. Da, da. To je prilike to, da, u tom momentu, da, neki ljudi će izgubiti deo zarade, a i vi ćete izgubiti deo prihoda od parkinga, je li tako? Pa mi ćemo svakako izgubiti, jer tim izmeštanjem se ukida 21 parking mesto. Drugo, bit će manjak broja tezgi. Imaćemo manji prihod od 4 lokala koja će se ukloniti prilikom izvođenja radova. To je prihod od 1,5 miliona dinara na godišnjem nivou. I još da napomenem da će izvođač radova biti MPP metalogradnja Jedinstvo, da je rok za završetak radova 120 dana i da je vrednost radova oko 60 miliona. Grad nam je izašao u susret da da 32 miliona, a ostatak će koštati javno-komunalno preduzeće Bioktaš. Da, izborit ćete se, fino je što neka naša firma iz Užica radite poslove, provereno onako, Jedinstvo je zaista firma koja ima reputaciju. Evo, pominuli ste parking negde oko 21 manje mesto, je li tako, negde kod stadiona. Koliko znači Užičanima parking gde je bila stara robna pijaca, Buvlja pijaca? To je sada već nekoliko mesta, ali tako nekoliko desetina mesta koje će... Pa tu je planirano oko 50 mesta, ali ta Buvlja pijaca, u stvari, taj parking međa još uvek nije zoniran i treba da se ovih dana donese odluka o parkiranju. On je iscrtan, asfaltiran i sve... Koja je to zona? To će biti koja druga? Pa druga zona. Druga zona, je li tako? Da, 50-60 mesta. Oko 50 mesta je planirano i nadam se da će ući u naplatu u narednom periodu. Da. Da, inače mi raspolažemo sa 1203 parking mesta. Oko 50 parking mesta imamo na srušenoj pošti. Međutim, taj parking mi imamo obavezu plaćanja mesečne zakupnine Poštu Srbije.
Da, znači taj prihod nije kompletan. Taj prihod nije kompletan. Da, bilo bi dobro kada bi bio više novca, bilo bi više svakako ulaganja. Taj parking je gorući problem godinama, mislim, ne samo toliko godina u Užicu sve više stanovnika, u Užicu sve više automobila, skoro svaka porodica posjeduje pa minimum dva automobila, tako da je to negde. Kako je situacija, evo nekada informacije odavno, što se tiče privatno-javnog partnerstva, da na opet onoj prethodnoj robnoj pijaci, negdje kod mosta neko napravi taj pang, negdje garaže, jel tako, sa nekoliko nivova? To je bilo reči pre dve godine kada se pokušalo privatno javno partnerstvo, međutim javili su se ljudi sa strane koji očigledno nisu ozbiljno shvatili tu ponudu, tako da se od toga odustalo. Inače, trebalo taj parking da se napravi ispred autobuske stanice ovdje na tom parking prostoru. Da, što se tiče parkinga, evo imamo javnu garažu. Kakve su navike? Prosto mi se čini da nikada nije popunjena maksimalno. Jedna loša navika da Užičani ne svrte u javnu garažu, kao što je slučaj u svakom drugom gradu, u evropskim prestonicama, sve se svodi, je li tako, parking na javne garaže. Pa mi opet nemamo tu kulturu parkiranja u javnu garažu. Uglavnom parkiramo gde nam je najbliže, na najbliži parking. Inače, javna garaža ima 160 mjesta za parkiranje i uglavnom je oko 50% kapaciteta popunjena. Da, čini se pre ljudi koji dolaze sa strane traže javnu garažu i parkiraju aute nego Užičani. Pa rekla bih da je tako, da. Dobro, kada pričamo o ceni parkinga, evo, to je nešto što je nepromenjeno godinama i koliko bi značilo vama, recimo, to povećanje prihoda opšte, ja ne znam da će to biti jednoga dana tačka na dnevnom redu skupštine što se tiče cena, javno komunalno preduzeće bio, to što se tiče parkinga, iznošenja smeća i tako dalje, ali trenutno je parking onoj ceni koji je bio pre par godina. Da, pa parking cene su od pre 10 godina. Mi smo uputili dopis gradu za povećanje cene parkinga, tako da smo tražili povećanje cene u prvoj zoni, u crvenoj zoni, sa 35 na 50 dinara, u plavoj zoni sa 25 na 40 dinara, dnevna karta koja je smešna 100 dinara da bude na 150 i one karte za stalne korisnike sa 500 dinara na 800 za prvu zonu i sa 300 dinara na 500 dinara, što bi nama povećalo otprilike prihod za 2 miliona. Da. Što nije malo reći. Da, nije ni malo za jedno gradsko preduzeće, s obzirom da su ulaganja jako velika, da se mora održavati mehanizacija, što je, jel tako, uvek jedan veliki trošak, ne samo ljudstvo, nego i sva tehnička oprema, tako da zanavljanje toga i bio bi jako dobro što se tiče vas lično preduzeće, naravno. Ja moram da kažem da mi imamo vozni park od 56 kamiona, cisterni, đubretara, i da je to uglavnom sve dotrajalo. Mi velike investicije imamo svakog meseca u popravku tih kamiona, tako da ćemo planirati u narednom periodu, nadam se uz pomoć grada i gradskog rukovodstva, da nam omogući kupovinu makar dva smećara i dve cisterne, jer su zaista dotrajali. Da, to je neka kratkoročna strategija, je li tako, preduzeća? Da, to je kratkoročna, mada bi trebalo tu još dosta više, treba nam traktora, treba nam malih kamiona, putara, treba tu dosta toga, ali za početak makar ovo, pa dalje ćemo vidjeti. Da, evo kada ste nekim skupovima i kada ljudi iznose probleme u drugim gradovima, bilo da su to Promera, Užice, Čačak, Kraljevo, eto, ne su malo veći gradovi i tako dalje, i veliki gradovi, koji su njihovi osnovni problemi, evo, kada međusobno razmenite te informacije koje su svima naravno dobro došle? Je li ima tako nekih, koji su najčešći problemi druge sredina? Pa pazite, u druženju imali smo nedavno skup u Fruškim termama na Fruškoj gori, gde smo bili prisutni iz 25 gradova Srbije i razmenom iskustva, uglavnom svi imamo iste probleme. Gorući nam je problem što je još uvek na snazi ta zabrana prijema tih izvršilaca i što nemamo dovoljan broj ljudi. To je znači gorući problem kod svih zaposlenih.
Kažu se da je to gorući problem iz Srbije, da su zanati zlata vredni, da je zanatlija sve manje i manje, jel tako, svi bi više voljeli da budu menadžeri nego vozači, mehaničari, jel tako, majstori, a to će doći vreme kada će se skupo plaćati očigledno. Ono što ja vas nisam pitala, jer nisam kompletno upućena u ovaj proces vašeg rada, šta je to što bi vi recimo mogli da vam kažete, šta je to dugoročna strategija, šta očekujemo u narednom periodu? Naravno, ako bude više radnika, bit će bolje za sve nas, bit će grad čistiji, bit će sve pod kontrolom, ali šta je neka dugoročna strategija JKP Virtuša? Pa upravo to što ste rekli. Znači, nama je gorući broj ljudi i mehanizacija. To dvoje. Da, to dvoje. To će se valjda rešiti, problemi su tu da se rešavaju, je li tako? Nadam se uz gradsko rukovodstvo da ćemo uspeti da rešimo to u nekom doglednom periodu. Da, osnivač je grad, tako da i treba da vodi brigu o vama kao i svim drugim javnim preduzećima. Izlaz je susret u svakom slučaju za sve što se obratimo. Evo, pričat ćemo o tome jednog dana za par meseci, onaj jesen, kada budete duže tu i sami ćete vidjeti šta treba možda raditi zajedno sa gradom, sa školama, što se tiče edukacije, ekologije. To je onako negde savetodavno, edukativno, da svi svaki dan učimo po nešto o zaštiti životne sredine, tako da sami možemo da pomognemo i vama, naravno, da grad bude dosta čistiji, da posla bude manje i to je negde cilj i vama i nama, je li tako? Da, svakako. Pa ja koliko vidim po školama je već počela ta edukacija i da se mladi ljudi već upućuju na selekciju tog otpada. Ja bih samo da pomenem, što još nisam stigla da kažem. Izvolite. Da je grad obezbedio 11 podzemnih, polupodzemnih kontejnera koje su već stigle deponovane su na naš plac u Grčagovu. U pitanju je 11 kontejnera, 6 kontejnera od 5 kubika i 5 kontejnera od 3 kubika. Tim kontejnerima nadamo se da ćemo smanjiti broj ovih manjih kontejnera od 1,1 kubik. Da su lokacije za postavljanje tih kontejnera određene. I mi smo prošlog petka upravo poslali kamion u Gadžin Han gde treba da se izvrši nadogradnja tog kamiona na koji treba da se nadogradi ruka za pražnjenje tih polupodzemnih kontejnera. Inače, obaveza je javno-komunalno preduzeće Bioktoš da sam izvede radove na postavljanju tih polupodzemnih kontejnera. Modernizacija u pravom smislu reči, je li tako? Pa eto da kažem da ćemo malo da se modernizujemo. Trebalo bi ići u tom smislu da se iduće godine planira još nabavka, još nekoliko kontejnera tih polupodzemnih, ako to bude moguće. Vama hvala najlepše što ste izdvojili vreme, znam da ste prepuni obaveza, negde tek ste na početku, je li tako, ali dobro funkcionišete, svaka čast. Poznavanje materije je 100%, evo kao prosvetni radnik mogu da kažem puno sreće u radu i mi se vidimo sa nekim novim informacijama, negde ćemo pratiti rad, je li tako, pijace, što je veoma bitno za sve nas i za ceo grad, a podzemni kontejneri su onako izazov za sve, je li tako? Da, pa izazov su prvo za naš grad, već su drugi gradovi počeli sa postavljanjem. Mi imamo poziv iz više gradova koji su počeli sa postavljanjem da vidimo uopšte koji je to obim radova, kako i šta. Tako da smo planirali iduće nedelje jedan odlazak na stranu da vidimo gde se i kako postavljaju ti kontejneri. Hvala vam još jednom i puno sreće u radu i nadam se da ćete taj glavni problem rešiti, a to je primanje nekih novih radnika koji će pomoći i vama naravno u svakom slučaju. Hvala i vama na pozivu. Poštovani gledalci, hvala i vama na pažnji i ukazanom poverenju. Mi se vidimo ponovo sutra od 18 časova sa novim temama. Ja bih da se zahvalim frizerki Ruški Mirić, butiku Pozitivna Megdanu i kozmetičarki Vesni Lazić. Prijetno večer.